Dobro veče. Danas, u toku dana, smo dobili potvrdu i jednu sasvim ekskluzivnu vest. Dakle, potvrđeno je da će Aleksandar Vučić biti predsjednički kandidat Srpske napredne stranke. Dakle, ono što je bilo sasvim izvesno, a što se predstavljao kao neizvesno, danas je potvrđeno. Premijerka Ana Brnabić je u obrazloženju ove odluke navela da veruje da će ovo biti istorijska pobeda, da će predsjednik Vučić pobediti u prvom krugu i da će građani glasati ne samo za njegova dela, već i za njegove neprospavane noći. Ovo se čini kao nešto što daje objašnjenje za ono čemu smo bili svedoci proteklih nedelju dana. Dakle, da li je predsjednik uveliko bio u izbornoj kampanji kad je on toliko dakta uzdisao, zaricao se da nikada mu nije bilo teže u životu, da je situacija stravična, ali mi ćemo pobediti. Jesu li oni ljudi koji su napali pumpe prošle nedelje, kojima se predsjednik po sobstvenom svedočenju smejao jer su nosili po 50 kanistera benzina bez ikakve potrebe, i oni ljudi koji su opustošili rafove u Lidlu i drugim samoposlugama, a za koje predsjednik opet kaže ha ha, nije loše da napunimo PDV, jesu li to ti glasači? Dakle, šta je u ovom trenutku istina, kome treba da verujemo? Da li ima razloga da pravite zalihe, da li je moguće u celoj ovoj situaciji zadržati hladnu glavu? Večeras u Utisku nedelje, Zoran Drakulić, dobroveče. Dobroveče. Predsjednik, odnosno vlasnik Point grupe i predsjednik Srpskog poslovnog kluba Privrednik. Hvala vam što ste večeras ovde. Jelena Žarković, profesorka ekonomskog fakulteta. Hvala vam što ste ovde. Profesor filozof fakulteta, profesor ekonomije i filozof fakulteta u penziji, Miodrag Zec. Hvala i vama. Vrlo jedna delikatna situacija večeras, pa hajmo da udahnemo pre nego što počnemo, brzo se vraćamo. Evo sad počinjemo stvarnu emisiju. Zoran Drakulić, vlasnik Point grupe i predsjednik Srpskog poslovnog kluba Privrednik, Jelena Žaković, profesorka ekonomskog fakulteta, Miodrag Zec, profesor ekonomije i filozofskog fakulteta. Počinjemo da razgovaramo i čini mi se ono što verujem da ljude u ovom trenutku najviše zanima. Dakle, kako se desilo da nikada nismo više puta čuli da ljudi ne treba da brinu, a da se pokazalo da ljudi brinu više nego ikada? Dakle, imaju razloga da počnemo ovako. Imaju razloga ljudi da jurišaju u menjačnice i da kupuju evre? Evo, profesorka, to je pitanje za vas. Pa ja bih rekla da ne, i meni je to bilo nekako iznenađenje. Ja sam posmatrala, da kažem, u svom okruženju, mada sam prvo očekivala da će biti, s obzirom da je priča bila o tome, da će biti nestašice namirnica, odnosno da mi imamo toga dovoljno u rezervama i da nema potrebe da brinemo, i da će se desiti možda slična situacija kao što smo imali početkom pandemije, kada su ljudi počeli da prave zalihe. Tako da ja sam to očekivala. Istina, nekako u medijima su počeli, bilo je nekoliko tekstova kako je zaista su neki rafovi ispražnjeni, mada meni to nije bilo baš nešto preterano uverljivo. Više sam iskreno videla, pošto sam tražila, ja to u svom okruženju, kažem, nisam videla, ali sam primetila po naslovima u medijima da se to dešava, izgleda, u Crnoj Gori, i videla sam od okruženja još u Bosni, tačnije u Sarajevu. Tako da, ali za Srbiju nisam to. Bile su istina i vesti da ljudi prave redove na benzinskim pumpama. I evo ovo što ste vi sada... Ali evo sad, ići ćemo po redu. Dakle, ovo je svakako, smo to
videli i u medijima i u stvarnosti. Da, menjačnice, Narodna banka Srbije je dala svoje saopštenje u kome nam je saopštila da ne postoji ni jedan razlog za brigu, da postoji dovoljno svega, da će poslati kontrola, odnosno već su poslali kontrola u menjačnice koje su iznenada promenile kurseve i imali smo u medijima izveštaje sa lica mesta gde ljudi zaista kažu nemamo više. Da. Imam 30 evra. Dakle, ljudi jesu pokrlili da kupe evre i evra nije bilo. Dakle, imaju li ljudi razloga da kupuju evre u ovom trenutku prema vašom, prema vašim saznanjima da. I prema vašem utisku? Ili ima razloga? Ja bih rekla da ne i da zaista, naravno, ja mogu da razumem da su ljudi prilično uznemireni, sve ono što gledamo poslednjih 10-11 dana, mislim naravno na rat u Ukrajini i na celu jednu atmosferu koja je naravno ne samo u domaćim medijima, u evropskim, svetskim, podgreva strah kod ljudi. To je rat koji je u Evropi. Mi smo slušali o drugim ratovima, ali na nekim daljim destinacijama mi jesmo viđali izbeglice i to nas jeste na taj način pogađalo, ali ovo nešto potpuno drugo. Prosto u medijima na svakodnevno bombarduju, na društvenim mrežama. Tako da mislim da ljudi jesu uznemireni, a onda to svako manifestuje na različit način. Evo šta je vaš, kad pročitate saopštenje i sad je profesorka Žarković rekla da ne možete više uopšte da znate čemu da verujete od silnih medija i onda kažemo ok, ne možemo da znamo šta da verujemo, užas je to sad od medija i društvenih mreža, ali ako hoćemo da verujemo Narodnoj banci Srbije, da li je za vas to relevantno? Narodna banka Srbije je rekla nema nikakvog razloga, smirite se, ne povlačite depozite, sve je okej, ima svega dovoljno. Da li je to za vas umirujuće? Pa, znate šta, za neki svet, za nas kao ljude koji znamo šta se dešava i nas troje to verovatno mnogo bolje razumemo, mislim da nema razloga za paniku u ovom trenutku i treba umiriti narod. Tu su po meni napravljene dve, tri greške. Prvo, nije trebalo da se izlazi sa time, evo mi sad punimo rezerve nekim pasuljem, graškom, ovim onim. Jer čim vi to punite, znači očekujete da će nešto da se desi. Znači, to narod ne treba da zna da li je to rađeno u korist neke kampanje, pred izbore i tako dalje, ali to uznemiri narod. Znači, ja bi ovako odgovorno danas rekao, prvo, mi imamo dovoljno deviznih rezervi da bi uopšte ljudi strahovali. Tu je veća opasnost od ovih menjačnica, to što sam ja čuo da ljudi odlaze u banke i povlače keš i nose kući. To mislim, nema potrebe. Mi imamo za sada jako stabilan bankarski sistem i ova država u tom delu funkcioniše. Imamo dovoljno derivata i imamo dovoljno hrane. Pogotovo o hrani ne treba da brinemo. Da, što se tiče brašna, ne znam, šećara i ovo, ono, to je sve nešto što mi proizvodimo, imamo dovoljno toga i ne treba ljudi. E sad, ima druga stvar. Ako su ljudi pohrlili da to ne poskupi sutra za 10%, to ima nekog smisla. Jer verovatno će da poskupi sve, jer celo tržište skače zbog ove situacije u Ukrajini i imat ćemo sigurno porast cena od 14. derivata, odnosno nafte, odnosno dizela, benzina i tako dalje. I verovatno, ne znam dokle, koliko država ima rezerve da interveniše da ne skoči brašno, jer skaču žitarice na svetskom tržištu. Znači, mi ćemo morati da se prilagodimo tim cenama. Ali što se tiče nestašica, nema brige. Evo, ja mogu da vam kažem, bio sam i u tom poslu i u ovom trenutku nema brige. Da li će za mesec dana da se promeni situacija, onda ćemo pričati možda o nekom drugom. Ali u ovom trenutku je to okej. Ali evo sad, kad gospodin Draković kaže da nema razloga za tu vrstu panika, nestašica neće biti, ali za sada
I vi kažete tu reč, za sada nema razloga za brigu. Sasvim odgovorno kažem, za sada, jel može situacija da se promene? Gledajte, mi imamo rat. Ali mi smo sada svedoci da se situacija menja na 3 dana. Pa mi imamo rat. Naravno. Imamo rat. Znači, ja govorim nešto što imamo neke rezerve, ne znam, nafte i derivata za 26 dana, hrane imamo koliko ćete, mislim, sigurno i ono što će nam doći novo u junu i tako dalje. Znači, o hrani, ovoj bazičnoj hrani ne treba da brinemo. Sad, da li ćemo da imamo artičoku neku i tako dalje, to nije bitno, ali mislim, ovo što nam je bitno da preživimo, toga ima. Eto. I šta je vaš utisak odnosno na ovo što kaže gospodin Raković? Dakle, da li je neko nenamerno ili namerno, već samim tim što izgovara bit će svega, bit će graška, bit će sardina, zapravo poslao ljude u samoposlugu ili se nešto drugo desilo? Pa ovdje, ako ja se razumijem ovo, ovdje su dva pitanja. Jedna je klasična politička propaganda kod nas da je neko želeo da izazove utisak jedan, a izazove očigledno drugi. Što kažu, pater familias kaže, kad ja kažem da je biće, neki sad logiciraju i ovi po mrežama, čim kaže da biće, znači da neće biti. Znači ti imaš percepciju jednog opšteg nepoverenja. Nismo mi Japanci, on kaže stante u red, Fukušima je eksplodirala, ućete svi autobus. Mi jurišamo na autobus ko na Zelengori, jurišamo na prodavnicu. To je kulturološko pitanje. Pitanje poverenja bazičnog. Mi imamo deklarativno poverenje, znate. I komunizam ima deklarativno. Žive ovo, žive ona, poslije kad se okrenemo, kaže ja ću ovo. Znači, prosto imamo dve sveta. A ovdje jedno drugo pitanje je gurnuto u zapećak, koje je mnogo važno pitanje, o njemu se niti diskutuje, niti možda treba da se diskutuje. A to je šta su robne rezerve, čemu one služe, kad se one pune, koliko se pune, zašto se pune. I rezerve imaju dve funkcije. Jedna su da su instrument ekonomske politike. Recimo, neke zemlje kao Bosna i Hercegovina nema robne rezerve uopšte. Srbija ih ima. A ja bih volio da vi istražite koliko je bilo afera sa zloupotrebom robnim rezervom. U smislu kad se kupuje za robne rezerve. Pa kad neko uskladište nešto u robne rezerve, a proda privatno. Sjećate se, mnogo poznatih ministara, poslanika. Tu se potpuno gurno. Znači, ti ovdje imaš robne rezerve kao jedan trajni stabilizator koji ima dve funkcije. Ali, oprostite sam... Jedna je da bude instrument ekonomske politike, što ovdje nije slučaj. Rezerve se ne kupuju danas. Rezerve su trebale da postoje ranije. Ne kupuje se gaz danas za rezerve. To sam htjela da, bukvalno sam htjela da vas zamolim da nam kažete na konkretnom slučaju, sad kad nam govorite ovo, na konkretnom slučaju da nam objasnite ovo što mi smo mi danas svedoci, da mi kupujemo grašak, da kupujemo mleko u prahu, da kupujemo... Šta još kupujemo? Palmino ulje, da kupujemo. To ste toliko navalili na taj grašak. Nisam joj navalila, mi to slušamo nedelju dana. Sa toliko emocija se priča o grašku, da ja zaista sam počeo da volim tu biljku, grašak. Mislim, ja prosto ne mogu da vas shvatim. No, dobro, šalim se ja malo. Ne, razumijem. Nego prosto je, htio sam ovo da podvučem, znači, postoje robne rezere, postoji Banatski dvor. Mesto da mi postavimo pitanje zašto je Banatski dvor ispražen, zato što je neko zapalio bager, i zašto su rezerve gasa pale na minimum, ne treba da bude tu. To su bazična pitanja. Znači, ne treba da se pravi stampedo ni oko čega, treba neko ko upravlja robnim rezervama da ih koristi sa dva cilja. Jedan je da deluje na uravnoteživanje tržišta i da za ne daj Bože ako dođe do ovoga, o čemu sad govorimo, da se spasi za mjesec, dva dana. Ali nema ti rezervi. Nema ti rezervi koje mogu izdržati više od 3-4 mjeseca, ni privatni, ni javni i tako dalje. Stvari na drugom, ljudi će kupovati beskrajne količine stvari koje će propasti. Jer kad imaš kampanju non stop, ja se sjećam sad ovi nesretni vitamini koji smo svi dobili. Vitamina, gdje god pokrene bacaju ove vitamine, neko je nabavio jednom vitamine, daj cink, daj ovo, sjećam se ovaj COVID. Pa jesmo li imali stampedo ovi, kako se zovu, respiratora? Pa jesmo najviše imali na respiratoru 200 ljudi, a kada je 2500 respiratora. Pa koga sam ja god čuo da je na respiratoru povodom COVID-a, taj se nije vratio.
Tako da društvo ne sme da ide u kampanje te vrste kakve mi često idemo. To su možda pitanja koja treba u ovakvoj delikatnoj situaciji raspraviti. Zašto je to stampedo? Stalno je nešto za juče. Ti nabavljaš mlijeko u prahu kad njegova cena je najniža i držiš ga kad porasta, ne nabavljaš ga kad je njegova cena najviša. Ja sam samo da dodam da, mislim, da budemo potpuno fair prema predstavnicima Direkcije robnih rezervi. Oni su zaista izašli još negde u januaru, to je bilo u javnosti, da smo mi, kao što svake godine, punimo te robne rezerve sa svim ovim proizvodima koje smo ovde i mi pomenuli, da su oni za ovu godinu nabavili sve potrebne količine proizvoda i to ove godine specijalno po pravilima, po uredbi, to ide na 2 meseca, oni su ove godine iznimno nabavili za 3 i baš je taj bio komentar, ne znamo šta će biti sa, pomenuli su Ukrajinu, sukob sa Rusijom i da su oni odlučili za ovu godinu da nabave za 3 meseca. U istom tom tekstu, i meni je to bilo zaista veliko iznenađenje, bila je ova informacija da je Kina za ovu godinu napravila, to jest da ima rezerve za godinu i po dana. Tako da, očigledno da je to postojalo, neko više, neko je manje obraćao pažnje na to što se dešavalo na relaciji Ukrajina-Rusija, ali da kažem da budemo potpuno fair, to jeste bila vest u medijima. Samo što se sada to ne pominje da je to regularna procedura i da se te stvari nabavljaju, nego sad deluje, naravno, zato što svi sad samo pričamo o ovom ratu, da je to povezano sa tim. Mislim, jeste, naravno, ali, kažem, to je neka standardna procedura. Ja se slažem sa profesorom, naravno, mi ne znamo koliko će ovo da traje, možda će se pokazati u jednom trenutku da je nedovoljno, ali možda će biti sasvim i okej. Ali da li je ovo što profesor kaže, da li je to sada potpuno jedna kampanja koja je loša u ovom trenutku, da mi pričamo o tome koliko mi sad imamo graška, sardina i ne znam čega. Taj grašak i te sardine. Jel ima to neke veze sa stvarno javnim interesom da mi sad govorimo ljudima, jel to smiruje ljude? To je spisak, to su proizvodi koji zaista, i taj grašak i te konzerve, to se sve nalazi na spisku Direkcije za robne rezerve, samo što eto, to se sada konkretno čita da ljudi znaju. Ja ne znam, to su ljudi koji se bave planiranjem tih robne. Mislim, to bi... Ne, zašto moramo to da znamo? Stvar ona pita, je li Xi Jinping govorio koliko ima Kina graška? Aha, pa ne, nisam. A ja mislim da je to. Ko o tome priča? Zašto mi to znamo i zar nije onda rezultat toga da se predsjednik kaže da je jako lepo, da je za PDV idealno da ljudi ulete u Lidl i da očiste to nešto, zašto nema nikakve potrebe? Zašto se, vi ste govorili gostujući pre nedelju dana, znači gostovali ste 15 minuta pre obraćanja predsjednika, pa ste citirali nekog predsjednika u Evropske unije, pa ste rekli čim on kaže, čim taj čovjek govori, neće biti nestašica, nećemo ostati gladni, samim tim se ljudi brinu da ćemo ostati gladni. Dakle, zašto se to radi osim zbog kampanje? Moram da kažem, mislim da se to i radi zato što ljudi i pomisle na to. Znate, vidite šta se dešava, jer vi ne možete, mi mislimo da samo informacije idu sa naših medija. Ne, ljudi prate, mislim, ja lično pratim, naravno i druge medije. Vi sad odjednom smo saznali da Ukrajina proizvodi 50% svetske proizvodnje suncokretovog ulja. Mislim, ja to nisam znala do pre 11 dana. Ili da Rusija i Ukrajina zajedno nude... Znate, i onda vi onda... 3/4 svetske proizvodnje ulja. Eto, još ili tako dramatičnije. I onda vi, šta biste vi prvo pomislili nego, čekaj, je li imam, koliko ja imam ulja i koliko sam daleko od te prodavnice. Sve da nikog ne čujete, da kažem, od naših političara. Evo, ja sam vam i pre nego što je počela ova emisija, isto idu izbori u Francuskoj. Macron je vrlo često, ima to svoje obraćanje javnosti. On je rekao pre neki dan da Francuzi budu spremni da zaborave na lep život.
meni bi to bila uznemirujuća izjava. Zaboravite na i budite spremni da se žrtvujete zarad ovog sukoba, dakle morate da izdržite, jer mi smo u ratu. On je takođe objavio da će Francuska povećati izdvajanja. Pazite, to je već treća, evo ja sam sada pre emisije pratim, pošto pratim to na Twitteru, treća zemlja, prva je bila Nemačka i to je bilo veliko iznenađenje na globalnom nivou, je li tako? Nemačka odjednom je odlučila da poveća izdvajanja za vojskom 2% BDP-a, to su ogromne pare. Macron je izjavio da je Francuska planira povećanje i evo sada vidim Danska. Isto na 2% BDP-a, prosek za Evropsku uniju je 1,2% BDP-a. Tako da odjednom, pazite, mi do pre 11 dana smo mislili da dajemo pare za zaštitu životne sredine, da je to ono što se takođe promoviše, da je u Srbiji svakako neophodno, ali to su ideje koje dolaze od Evropske unije. Sada, pošto je naravno ovo će biti verovatno i energetska kriza, Nemačka razmišlja kako da se ponovo vrati na ugalj i kako da poveća svoj vojni budžet. Dakle, odjednom pričamo o stvari koje su nam bile nezamislive pre 11 dana. Da, i sad nešto treba da, kao sad kažemo svi mi, što je umirujuće za građane. I sad kad se kaže ne brinite ništa, paralelno se pokazuju grafikoni i kaže se koliko poskupljuje nafta, koliko poskupljuje struja, koliko poskupljuje gas. Ugalj nam je najviše zastrašujući. To nam govori predsjednik uživo. I onda se smeješ zato što je neko otišao da kupi kanistere. Dakle, imaju li razloga ljudi da kupuju kanistere? Pa nema razloga, jedino ako se brinu da će posle 14. da to košta skuplje 10% ili koliko god bude bilo. Jer definitivno... A da li je realno da će koštati skuplje? Vidimo da cene na svetskom tržištu stravično skaču. Dobro. Mislim, taj udar koji smo imali, ovo što se dešava danas, to je jedan, da kažem, nešto što nismo videli odavno. Znači, ovo će sigurno dovesti do kratkoročnog ili dugoročnog povećanja cena. Sve je skočilo. Znači, od ovoga, mi smo imali naftu 90, danas je 118. Znači, to je jedan velika razlika. Sad, koliko ćemo mi iskorigovati našu cenu posle 14. to je, ako je to razlog da bismo uštedeli 10-15% kroz buduću cenu, onda ima, da kažem, ima to smisla. Ali ako je u pitanju nestašica, nema smisla. E sad, vezano, vratio bi se na ove rezerve. Šta je problem naš? Mi nismo uskladili rezerve shodno zahtevima Evropske unije. Znači, naše rezerve su male. Mi imamo, koliko smo čuli, rekli su za 2 meseca derivate, ja to ne verujem. Mi imamo derivate za neki kraći period, ali ne treba da brinemo, mislim, to. Ali šteta je što od 2000. do danas nismo se uskladili sa Evropskom unijom. Evropska unija ima, jer mi smo to radili u Mađarskoj, držali smo rezerve Mađarske, tada je već moralo to da se uskladi za derivate na 90 dana, ja mislim da je danas čak 180 dana. Znači, vi morate da izgradite kapacitete u svojoj zemlji, da imate nafte, dizela i tako dalje za 90 ili 180 dana normalnog funkcionisanja države. Mi to nismo radili iz nekih razloga koji nepoznati i tako dalje. Dugo za te Banatske dvore koje ste spomenuli, pa to se priča 20 godina, da ćemo mi da proširimo te kapacitete, da ćemo da imamo gas i tako dalje. Mi danas imamo ga za 10 dana, 15 dana, mislim, u slučaju poremećaja. Na svu sreću, to još uvek dobro funkcioniše, pa tu nemamo problema. Ali ono što je najbitnije, hrane, još jedno ponudim, hrane imamo. Hrana će sigurno isto da skače, ja skače na svetskom tržištu, žitarice su skočile stravično. Mislim, u posljednjih 10 dana to nije viđeno, mislim,
I cene su otišle gore, otišle su i na domaće tržište. Ja sam danas, pošto sam izašao iz tog posla pre 2-3 godine, znači, nama je cena na domaćem tržištu pšenice skočila od 30 na 35 dinara. I to u kratkom periodu. Pre toga je bilo ispod 30. Znači, to nije malo. Mi govorimo o 27-28% skok cene na domaćem tržištu, što će sigurno uticati na cenu brašna i tako dalje. Eto. Znači, ko treba građani ne treba da brinu? Građani ne treba da brinu da neće biti. Za sada. Ok, a privrednici? A privrednici, sad mislim, privrednici, pa ne treba ni oni da brinu. Sad je pitanje da li ste vi ušli u neku obavezu po onim nekim starim cenama, pa sad treba da kupite po novim, ti trebajte kako da brinu. Jel imate danas, evo ja sam pričao sa mojim ljudima u Ukrajini, mislim mojim ljudima koji su nekad radili za mene i tako dalje. Imaju ugovore za stotine hiljada tona pšenice izvoza, koja neće da izađe. Znači, prodali su, znači, oni su od proizvođača to kupili, razumete, po ceni nekoj 270. Na zeleno futures, ili šta? Pa da, jer vi kad kupujete, vi kupujete za isporuku i za maj, i za jun, i za septembar i tako dalje. I to je normalno uvek funkcionisalo. I ti si sad kupio, recimo, milion tona pšenice, prodao si milion tona pšenice, a ta pšenica nema gde da izađe. I zamislite to, kakvi su poremećaji. E sad tu će biti arbitraža svega, vanredno stanje i tako dalje, rat. Ali zamislite te ljude koji su, ne spavaju vjerojatno danas. E sad, kad ovo što sad mi slušamo, aha, ovo je sad u stvari jedan deo struke, javnosti i tako dalje, kaže mi smo sada u stvari žrtve toga što se Srbija nije opredelila. I da smo se mi opredelili, da smo jasno rekli na kojoj smo strani i da smo rekli evo uvodimo i sankcije Rusiji, ne bismo imali ovakve probleme. Je li to velika zabluda? Pa, sad to je hipotetičko pitanje. Ja mislim da mi smo daleko od toga da ćemo najgore proći. Najgore će proći Ukrajina. Potom će najgore proći Rusija. Pa potom će Nemačka najgore proći. Pa još će nekoga to zakršti. A mi manje više prolazimo isto. Mislim, ja ne vidim. Mislim, to je političko pitanje. Ja prosto nisam ovlašćen. Glupo je da ja odgovaram pitanje. Ja bi to. Ja nisam u prilici ni da vodim javnu politiku, ali mislim da mi nemamo čime uvesti sankcije Rusiji. Mi smo mogli deklarativno reći, uvodimo sankcije, pa nikom ništa. Mislim, nemamo čime. Mi imamo obrot, mi smo zavisni od toga nafte i gasa, mi smo od njih zavisni i tako dalje. Pa je li to greška? Mi smo tek u pat poziciji. Pa Mađarska je uvela sankcije, pa isto teče gas i tako dalje. To je pitanje drugog vrsta izbora. Ovo što vi mene pitate, to je mnogo dublje pitanje. Nije to pitanje za ovu euforiju. Pitanje je što Srbija već dugo, dugo godina, više od 200 godina, ona nije sama sa sobom rasprava kojim ona smerom ide. Mi smo čas na istok, čas na zapad, čas na Kinu, čas u Afriku i tako dalje. I naš je to problem, zato se mi vrtimo u krug. A to je jedno sasvim drugo kulturološko pitanje, duboko političko pitanje, nije o to za ovakvu emisiju. Zašto Srbija ne može da kaže mi pripadamo Evropi, idemo taj zadnji vagon, pa klimamo se sa njima, već mi to radimo. To je mnogo važno pitanje, ali nije za ovakvu vrstu debate. To je na najvišem nivou treba da se izdebate. Kome mi svetu pripadamo? Mi ne znamo kome svetu pripadamo. Mi, naše emocije, tako dalje, naše srce, mnogi od nas, mislim da govori sad za sebe, okrenuto na istok je tako dalje, a novčanik je puni se zapadnim novcem, je li tako? Mi volimo Ruse, ali volimo i BMW. Volimo Ruse, ali volimo i euro. Ne kupujemo rublje i tako dalje. Apropo te panike, ovo što su Rusi uradili, to je spektakularna bila operacija sa akcijama. Štampedo je bio prodaje akcije, rublja pada, da bi u četvrtak otišla na staru vrednost. Veliki igrači vrše velike prevare. Mali igrači, ti koji jurišaju na tezge za 10 kila brašna, ništa neće dobiti. Veliki trgovci ukrajinski sa naftom, žitom i tako da, oni zarađuju.
u tom stampedu. I taj stampedo se proizvodi. I ja zaista, mislim da Evropa više nema državnika. Poslije je bio De Gaulle koji rekao Evropa je od Lisabona do Urala. Što će Macron da kaže sad, vi živite teško, mi smo doneli odluku da hoćemo da ratujemo. Ko je tu doneo odluku? Šta Francuska misli? Mislim, prosto ovo je igranka gdje će mali ljudi stradati. Ovo je nažalost. I svi mi treba da se zamislimo. Ne da li ima brašna u rafovima, nego zašto se donose takve odluke? Ovo što Zoran kaže. Ne cene rastu, ne rastu cene tek tako. Rastu cene zato što onaj što štampa euro besprizorno ga štampa. Što je dolar naštampan u neverovatnim količinama. A brašno je ograničeno. I sad ti pričaš da raste to kao neka nebeska sila. Ili Narodna banka. Dva su problema sa novcem. Jedan je da se povlače devize iz banaka, što je opasno. To može da sruši bankarski sistem i to ne treba raditi. A drugo je ako narod juriša da kupi evre. Pa čime juriša? Pa ko je dao taj novac? Pa ko je emitovao dinara za milijardi 400 miliona sad u eri COVID-a? Znači to je emitovan novac. Iz duga. Dinare. Dinari su iz duga emitovani. To što smo dobili po 20-30 hiljada. Razumijete? I to je juriša na te male menjačice. To nisu ovi poslovi koje Zoran prati. To uopšte nisu ti poslovi. Prema tome menjačice, šta će ljudi? Oni kupe, prodaju. Oni ne emituju novac. I onda kad vide stampedo, aha, diže sa 118 na 121, pa onda će ovi da hapse i tako da. Prema tome, država štampa novac, ona može na to da utiče i koliko će biti nafta. Usput budi rečeno. Pa Putin kad je došao novac, nafta je bila 150 dolara. Sjećate se? Kad je Putin došao na vlast, a sad je 119. A samo nešto da vas podsjetim. Molim. Znate gdje je bila nafta pre dve godine? Bilo je 70, jel šta? Na nuli, minus. Na nuli, pa pretrali su. Ne, ne sjećam. Jesi sjećate? Znači, ja ne pratim to. Pre dve godine kad je krenula ova situacija sa COVID-om. Nije, Rusija je baštinila jednu veliku stvar, to je cena nafte koja je stabilizovala ruski budžet. Sad će vjerojatno i taj gaz. Jer sve ništa ne ide, a ide gaz. Ovo je jedna geostrateška igra gdje mali ljudi ima da stradaju, nisu ni svesni. Počeš od nas, možda ti samo se glezi zvuku u čitom svetu. To je pitanje moralno koje treba da postavi svaki građan Evrope. Što vi nama to radite? Što vi nama to radite? I onda mali narodi. Pa ne može se ti spasti sa 10 kila brašna ako sve to da uvraži mater ni sa 3 miga da kupiš. Džabe i kupuješ. Evo, Ukrajina, nijedan avion sad nema na nebu. Treći put profesorka pokušava da... Dobro, ja ću izgledati. Vam replicira? Ne, nego samo da... Ja se bojim da će zbori, pošto je treći, ne znam šta je bila prva. Ne, nećemo sad o Makronu. A možemo, evo. Pa nije Makron, sad kad je teško da žive. Ne, htjela sam samo da povežem ovo što su ovi gospodin Draković i da se nadovežem. Mislim, slažem se sa profesorom Zecom da je to negdje moralno pitanje, posebno što smo mi iskusili sankcije 90-ih i znamo šta to znači i sad kada bismo se mi zaista priključili tome, a znamo da to u stvari nije donelo nikakve političke promjene. Dakle, narod je najviše trpeo, a da u tom trenutku ti koji su nam uvodili sankcije nisu postigli taj politički rezultat koji su hteli. Tako da to jeste i to neko, da kažem, etičko pitanje. A drugo, isto ovo što je profesor Zec rekao, kako bi to izgledalo? Šta bismo mi konkretno uradili, a da se i mi također priključimo ovaj toj grupi zemalja koje uvode sankcije. I konačno, Srbija sa, recimo, pa uglavnom veliki broj zemalja također centralne i istočne Evrope, pošto su one ipak siromašnije od onih starih zemalja članica, jel tako, nisu još na njihovom nivou dohotka, one će, a tu spadamo i mi smo tu njima bliži, mi ćemo podneti veći deo ove krize koja je evropska i globalna. Zašto? I sad da povežemo ovo što je počeo gospodin Drakulić, on je pričao o količinama, ali te količine, to je sad i pitanje cena svih ovih namirnica. Znači, šta će se desiti za tim cenama? I sve ove zemlje sad koje sam navela, centralne i istočne Evrope, tu spada i Srbija. Mi kada pogledate u strukturi dohotka našeg stanovništva najviše učestvuju upravo izdaci za hranu i za energente.
negde oko 40%, isto je za zemlje centralne i istočne Evrope, za razliku od bogatijih zemalja gde je to negde na nivou 25%. Drugim rečima, to što će najviše, a to je ono što se predviđa povećati se cene hrane i energije, to će najviše upravo da pogodi ovu grupu zemalja. Tako da mi ćemo biti ti koji su zaista najveći gubitnici svega toga. Hoćete ili da nastavim ja? Ili imate... Pitajte vi. Ne, hoću, nego, ali kad mi čujemo pre dva dana da ukoliko Srbija ostane dosledna i principijelna u svojim stavovima, dakle da ne može da se pridruži sankcijama i da je vojno neutralna i tako dalje, doći će do odlaska stranih investitora. Je li to nešto što je poruka da se polako pripremamo na to da ćemo uvesti mi sankcije jer nemoj da nam odu strani investitori? Kako vi čitate kad vam predsjednik očajnički saopšti da stvari idu u tom pravcu i da ako mi nastavimo ovako, otići će strani investitori? Dakle, evo da vas pitam najkonkretnije. Ukoliko bi to bilo na jednoj strani, strani investitori da ostanu ovde ili da strani investitori odu, a mi ostajemo dosadni i ne uvodimo sankcije Rusiji? Pa ne znam, ja to iskreno da budem sada prvi put čujem, ali dobro, nekako ja nisam videla da se to još dešava. Istina, mnoge kompanije se povlače iz Rusije, ali nisam još videla da se dešava da odlaze iz onih zemalja koje se nisu... Ja vam citiram šta je predsjednik rekao, malo kasnije ćemo ga i čuti. Dakle, predsjednik nam je rekao da će to prosto biti cena ukoliko mi ostanemo dosledni. Što ne, naravno, predsjednik nijednog trenutka nije rekao da ćemo mi odustati od naše doslednosti, čisto nas je malo upozorio da bi strani investitori mogli da odu. Da li je za nas tragedija ako odu strani investitori? O, dobro, svakako da bi bilo loše, naravno, zato što... I ukoliko je to izbor, strani investitori ili odluka Rusije ili Evropska unija, šta je izbor? Pa sad, ja nisam političar, tako da srećom ne moram da donosim te odluke. Ali ekonomisti ste, ekonomski, šta je nama? Pa ja... Ekonomski, šta nam je veći interes? Pa, ovo što sam već rekla, dakle, mislim da to jednostavno će da se desi što god oni uradili, znači, bez obzira da li ti strani investitori, naravno, sada ko odu, neki će ljudi izgubiti posao, možda će država morati ponovo da interveniše, kao što je, recimo, za vreme ove COVID krize. Tako da, kažem, ja nisam političar, pa imam tu sreću. Ja, mislim, bih bila protiv toga zato što mislim da to stradaju oni ljudi koji sa tim, mislim, sukobima nemaju nikakve veze. Pa o tome je počeo i profesor Zec. Dakle, se vreme strada neko drugi, a vode se neke visoke politike gde se čini da nikog ne interesuje baš taj mali čovek. Šta ste rekli vi? Ali ja mislim da mi sad mnogo teoretišemo. Mislim, nas niko nije ni pritisao u ovom trenutku. Nismo uopšte u situaciji da mi sad, neko nam kaže, svi su nam čestitali što smo glasali u Ujedinjenih nacija, koliko sam ja čuo, u Ujedinjenim nacijama. I podržali rezoluciju. Niko nas nije stisao sad da mi uvodimo... Pa kako nije, stvarno, gospodine Drakoviću, pa mi smo svedoci najstrašnijih patnji predsjednika, ko šta je on sve doživao. A dobro, to je sad možda i neka predizborna priča, ja... Mislim, ne bi joj o tome... Dobro, on je hipersenzibilan. Ali, znači, mi nemamo pritisak. Znači, s druge strane, ono što je nama ključno, nama je ključan taj gaz i ključno nam je deo nafte koju uvozimo iz Rusije i tako dalje, to može i da se substituiše i tako dalje. Mi danas u Srbiji imamo, čuli ste to, imamo jednoga velikog ruskog investitora, to je Gazprom, koji... Normalno radi, čak radi Gazprom banka u Nemačkoj, u Austriji i tako dalje. Znači, kad je Evropa uvela sankcije, nije dirala Gazprom banku. Znači, ona funkcioniše da bi Evropa mogla da plaća gas i to sve radi danas. Prema tome, ko je nas pitao, ko... Drugo, stalno preuveličavamo mi, znači, Srbije. Znači, šta smo mi u svetskom... Samo da vam kažem, mi smo 0,5% promila svetskog bruto društvenog proizvoda.
sa naših 50 milijardi, danas 100.000 milijardi je društveni proizvod svetu. Mi stalo, mi pričamo kao sad mi nešto rastemo, ono, dajte da se mi... Toliko zaradi svaki ruski tajkun. Da se mi vratimo u naše... Znači, 50 milijarde vi danas imate stotine hiljada kompanije koje prave... Ma ima pojedinaca, bre. Kompanija da je vlasnik pojedinac. Mi sad, razumete, pričamo Srbija, ovo, ono, okej, mislim, tu živimo, to je sve okej. Ali dajte, ljudi, da prestanemo s tom politikom, bre. Da taj društveni proizvod bude 200 milijardi. Realno je da Srbija može da pravi 200, 300 milijardi. Od čega? Od čega? Pa evo, to možemo je visio posebno da napravimo i to. Ja vam kažem da uopšte to nije problem. Gledajte samo poljoprivrede u Srbiji. 10 puta. Samo pogledajte koliko pravi Holandija od svoje poljoprivrede koja je po zemljištu manje od Srbije. Pa to pravi 10 puta više od nas. Razumete, a imaju ne znam, trećinu zemlje ili polovinu zemlje. Pa mi smo došli 2022. godine u ovim klimatskim promjenama. Navodnjavamo 1,5% površina tu da proizvodimo tu hranu. Razumete? Drugo, mi izvozimo sirovine. Godinama izvozimo sirovine. Mi izvozimo kukuruz mjesto da pravimo meso. Razumete, mi ne navodnjavamo to uopšte. Drugo, imamo 1.000.000 hektara. Znate, zamislite vi da u nekoj zemlji imate 1.000.000 hektara zemlje koje se ne obrađuje. I to ja godinama to pričam. Da to mora... Slušajte, vi prvo kažete, prve godine, vlasnicima zemlje, ako ne obradiš 2023. zemlju, danas smo već kažeš, 2023. zemlju, dobit ćeš opomenu. 2024. plaćaš penal. 2025. ide na prodaju. Tvoja zemlja više ide na prodaju javno, kupit će država ili neko drugo. I to treba da se obrađuje ljudi. A mi smo zapustili... Ja samo vam pričam o poljoprivredi, a možemo pričam o čemu hoćete. Pa dobro, ali čini se na primjer da je poljoprivreda u ovom trenutku jako bitna tema. A kako nije? Na primjer, da je to bilo, mi ne bismo morali danas da pričamo o tome u kakvoj ćemo mi biti velikoj nevolji i da je sve strašno tragično, nego bismo mogli da smo u bolji poziciji. Samo da vam kažem, ovo je rat u Ukrajini. Možemo pričamo o činjenici posle. Više će da pogodi industriju hrane nego energetika. Znači, danas vi imate Rusija i Ukrajina su 35% svetskog izvoza žita. 75% ulja izvozi Ukrajine. 18% kukuruza. I sad da vam ne pričam tamo ječam ovo. Ali mi nismo njihovi kupci. Mislim, mi nismo njihovi. To pogodit će Egipat, znate, te zemlje, Bangladeš. Čekajte, kako neće nas da pogodi? A znam, vidite, ako ste vi imali cenu pšenice 200, je li tako? A danas je 350, kako neće da nas pogodi? Pa vi ćete plaćati to brašno skuplje, sve to. Znači, pogodit će i nas. Cene se uravnotežuju. Tu je sad borba oko Ukrajine, nije samo borba oko... Borba je oko kontrole i... Danas nas ima 7 milijarde. Vi imate gladnu Afriku od 2 milijarde ljudi. Imate Indiju... Koja nije glasala za ovo. Imate Indiju... Imate Indiju 1.000.000.000 i nešto. Imate Kinu 1.400.000.000, koliko ih ima i tako dalje. Znači, gledajte vi sad koja je to strateška borba. Vi kontrolišete hranu i kontrolišete 4 milijarde ljudi da će da se hrani ili ne će da se hrani. Sa energetikom nije ista priča. I to je... A ima tu, da vam ne pričam, imate tu... Ukrajina kontroliše proizvodnju 50% čipova u svetu. Znači, elektronska industrija može da stane sutra. Oni proizvode neon, gas,
bez koga nema proizvodnje određenih vrsta čipova. Samo sam htjela da dodam, da, ovo što ste pomenuli Afriku, da, preko 20 zemalja Afrike nije ni glasalo sada za ovu rezoluciju Ujedinjenih nacija. Ali opet i da se vratimo na ove sankcije, po meni će Evropa pokazati da ona zaista ozbiljna sa ovim sankcijama, ako one jesu, da kažem, strožije od onih sankcija koje je nametnula Rusija 2014. Ali sada će pokazati da je zaista ozbiljna kada bi, recimo, rekli, evo, nama ne treba ruski gas i mi ćemo, onda ćemo zaista da se žrtvujemo. Pa ne, ne, ali znate, oni sada početkom januara Rusija je na dnevnom nivou od prodaje gasa zarađivala negde oko 200 miliona dolara. Sada, evo, to je bilo pre tri dana, 720. Drugim rečima, i sad zašto? Zato što je sad malo panika i više se kupuje. I indirektno Evropa je uvela sankcije, ali u stvari finansira Rusiju. Rusija sada tri puta više dobija na dnevnom nivou nego početkom januara od prodaje gasa. Tako da ovo pitanje sa naftom, čak i pošto vidim da su Amerikanci sada rekli da će da naprave ovaj neki dogovor, da se, mislim, stave sankcije u odnosu na ruski izvoz nafte, oni čak i da im potpuno to zabrane, oni to sad već ovo što prodaju gas, oni su to već odavno nadoknadili. Tako da i to je jedna vrsta, da kažem, hipokrizije. Nema tu sankcija, tu imate da isto što Rusija neće da isporuče Evropi, je li tako? Govorimo o nafti, za gas nemaju alternativu. To što neće da isporuče Evropi, isporučit će Kini, a Kina onda neće da kupi tačno, odavde, odande. Yes. I to će, yes, mislim, tako da... Ali šta je ono što mi možemo da izvučemo sad iz ovog celog iskustva? Dakle, mi govorimo ovih dana, se svi podsjećamo da tako je bilo i kad je počela korona, isto je bila panika, isto je bila histerija i onda se pokazalo da je sve u redu. A šta smo sad ustanovili kad se desi nešto što po svojoj prilici za sve nema te struke koja ne može da kaže ovo je potpuno čudo? Ovo je nešto što do sad niko nije video i nije mogao da planira šta će da se desi. I šta iz ovoga mi možemo da izvučemo? Dobro je da ne izvučemo samo neke batine, to bi bilo dobro. Pa ovo je geostrateška prekomponija Evrope, sveta uopšte, gde ja mislim Evropa pokazuje da postane nebitan kontinent. Ulazi u nešto, u veliku igru između Kine i Amerike, Rusija se još brani koliko može i šta radi i tako dalje. I mi u celom svijetu vidimo nekompetenciju. Ne mislim ovo kod nas, ajde, to je običajna stvar. Pa vi imate centre moći u Vašingtonu, Moskvi, koji nisu vidjeli to što je desno. Svi su mislili da će... To su strateške greške. Putin je ušao u jednu operaciju, misleći da traje 4-5 dana. Ona traje sad 20 dana, može trajati 3 godine. Neće biti pšenice nikakve, razumijete. Evropa ulazi u nešto što ima svoju štetu. Ako je to sa čipovima tačno, pa vi ne možete sada kupiti da imate novac za nemački automobil. To su sve sulude odluke. Svet je postao predmet ogromne manipulacije. Sad Francuzi, Macron saopštaje da je zaustavio brod sa Peugeotom da ne kupe Rusi. Pa kupit će od Koreje. I nemamo više, mi imamo birokratiju evropsku koja ne zna šta hoće u stvari. Razumete? Sad ćeš ti njih kazniti što nećeš prodati Peugeot, pa šta ćeš od Peugeot? Pa naša industrija je vezana za Zapad i ona će stati nezavisno od sankcija. Pa kome će kablovi kad Volkswagen obustavlja proizvodnju? Gde ćeš kablovi da montaš da se besiš, što kaže kabel? Šta? Ovo je mnogo ozbiljna stvar da smo mi kao mala zemlja ništa mnogo ne možemo ni da uradimo. Ali ono što možemo da uradimo, ono što govori Drakulić, mi smo mogli taj deo proizvodnje gde smo superiorni, da to imamo, da imamo tu pšenicu, a mi je nemamo. Mi po instalisanoj konjskoj snazi, po hektaru zemlji, proizvodimo 10 puta manje pšenice i bilo čega od tih Holanđara. Mi umjesto da zemljišnu politiku potpuno redefinišemo, mi dajemo njima subvencije da kupe traktor. A traktora ima viška,
a zemljišni posao i tako dalje. Evo, profesorka, ali ja sad intervenciju. Da kažem, mislim, to je naša boljka, čak i nije ni, jel tako, složit ćete se, nije ni od juče, ni od preključe, mislim, to traje još od i prva Jugoslavija i druga. Znači, to rasparčavanje poseda, da vi onda ne možete da postignete dovoljno visoku produktivnost. Mi ušte ne možemo ni da se poredimo sa Holandijom, tamo je mnogo manje. Pazite, mi u Srbiji, Srbija je, ima vrlo visoku zaposlenost u poljoprivredi, što je inače karakteristika siromašnih zemalja. Kažemo, naša budućnost u poljoprivredi. Pa da, u kojoj poljoprivredi? Da, ovoj prosek zaposlenosti u poljoprivredi u Evropskoj uniji je 5%. Kod nas 15% radi. Isto tako u Ukrajini, u Rusiji 6%. Ali to, znači, to je jedna potpuno mehanizma. Po veliki posedi, mehanizowana proizvodnja, dakle, mnogo manje ljudi angažovano, ali mnogo veći prinosi. Ovde su rascepkani. Pa bio je, mislim da je to bio i neki tekst u Danasu, kad su pričali sa predsjednicima Deleza, koji, kao što vidite, kada još nije sezona, uvoze jagode iz Grčke. Kaže, pa mi bismo iz Srbije, ali vi nemate, vas ima toliko puno, a imate tako malo zemlje, mi ne možemo sa svakim od vas. Nama treba, mislim, jedan da se udružite, recimo, u zadruge. O tim zadrugama se toliko priča, ali toga ne, to se nije realizovalo. Imate privredni sistem, imate politički sistem, gde sama pojam zadruge i kolhoza znači da ti neko čupa brko i da te tuče. Mi nemamo društvene ustanove, mi nismo i razvili društvene ustanove koje nam funkcionalno pomažu, mi smo nasilno terani u te zadruge, u komunizam i kolhoze. I to ne može sada uraditi. Rusija se otela od toga, Rusija sad ima rančarski sistem, Rusija ima istu logiku kao Amerika. Velika zemlja, veliki igrači, nema Amerika, nema ovoliko tajkura, tamo moraš nešto da smisliš da uzmeš 200 miliona, ovde ne trebaš ništa, budeš guverner jedne oblasti i postaneš bogat. Svi ruski bogataši, nema nikog, nijedan nije inovator, ničega. Svi ti koje mi sada, oligarci, govorimo, to su resursi. Prema tome, ali mi nismo razmislili koje društvene ustanove nama mogu pomoći da mi podignemo produktivnost. Mi, glavni alat je ovde politika. Mi imamo više njih u parlamentu nego što imamo bilo kako je ozbiljnoj drugoj struci. Razumete? Mi smo nešto između. To je naš problem. Pa mi vodeći politiku, renti, novca, obezvrđivanje novca, mi smo gurnuli narod u neproduktivne investicije. Pa naš GDP je 70% građevinska operativa u zemlji u kojoj gubi stanovništvo, u zemlji u kojoj se iseljava, gde ima više kuća nego domaćinstava. Mi to sad radimo. Drugo je kupovati u Londonu kad dođe Rus da tu stanuje. Dođe guverner Moskve, dolazi svoj novac, donosi... Sad ako im konfiskuju, ne znamo da će se... Pa sad hoće Glez, ali pitanje... Da, šta će sad biti? Ali Glez ima model koji je Indusa, koga je tlačio 150 godina, dolazi Indus da mu donese pare. Engleska ima proizvod koji se zove institucije, sistem i tu jednu veliku ideju. I to je glavni engleski proizvod, engleski jezik, nisu jaja u prahu. To je to. E to mi ne možemo da shvatimo. I oni, ja mislim, igraju Engleze, ovu igru sa Evropom, ovu će ostane nadrljati. I taj vama mnogo simpatični Macron... A ne, nije mi uopšte. Ja sam baš rekla jer mi nije. Meni je žao što je jedna Francuska, što oni ne znaju u što su oni ušli. Ja sam, izvinjavam se, ja sam, ali neću. Da, nemojte. Neću. Idemo na pauzu. U čutanju je sigurnost, rekao je Andrić. Da, kažu različiti analitičari da je sukob u Ukrajini doveo do toga da se pojede cela izborna kampanja. Da li je ta tema pojela izbornu kampanju samo za opoziciju i da li je predsjednik Srbije zapravo upotrebio za sopstvenu kampanju? Dakle, da se podsjetimo, Ana Brnabić nam danas kaže da se nada da će glasači glasati i za predsjednikove neprospavane noći. Hajmo da vidimo kako su izgledale te neprospavane noći u interpretaciji predsjednika Srbije protekle nedelje, predmet broj 1. Ono što mogu da kažem to je da su pritisci zaista ogromni na našu zemlju i bit će to mnogo teško izdržati. Mnogo teško, pitanje i kako i šta i... Ja sam noćas imao do kasno.
razgovore sa predstavnicima više zemalja, danas ceo dan. Verujte mi, ja ne bi bio na Vučićevom mestu sad. Ne bi niko bio. Nema tih para. To kako je njemu, to je nešto najstrašnije. Mislim da ni jedna zemlja... On je rekao da je za tri dana ostario 10 godina. Jeste, ja moram da priznam, pošto smo imali prilike i viđamo ga svaki dan. Iskreno sam zabrinut i za njega lično, i za njegovo zdravlje, i za sve. Nikada teže i svakako u najlošijem raspoloženju u poslednjih 10 godina se obraćam ljudima. Jutro su 6:38 sam završio razgovore koje smo imali sa evropskim i svetskim zvaničnicima i zbog različitih vremenskih zona, naravno. Moramo da razumemo da i predsednik Vučić i ljudi, drugi ljudi iz vrha države imaju najviše informacije i da najbolje znaju kako nam se preti, a ja znam ponešto. To su strašne stvari. Predsednika Vučića su preksinoć držali do 6:38. Planiraju da na osnovu člana 6 povelje Ujedinjenih nacija u narednim nedeljama povedu raspravu o izbacivanju Rusije iz Ujedinjenih nacija. Status kandidata mi niko nije pomenuo. Kao ni Kosovo, imao sam veoma dobar razgovor i izuzetno ljubazno bila Ursula von der Leyen, da budem iskren. Ona je govorila o evropskoj budućnosti Srbije. Ursula je jedna veoma pristojna žena i ona to inače ne bi radila. A neki drugi rade. Neki drugi pominju svakojaka čuda. I hvala, ako ništa drugo, hvala ljudima, nekim dovoljno mudrim ljudima sa Zapada, i Ursuli von der Leyen i još nekima, koji hoće da saslušaju naše argumente, ako ništa drugo. Hvala im, ako ništa drugo. Mnogo je hvala što imala strpljenja da me sluša i da me sluša i da me sluša. Sve svoje muke i sve naše muke čini mi se da sam izgovorio. Ne znam koliko nam je to pomoglo, ali sam bar dušu spasao. Što se tiče Ruske federacije, danas je Srbija, ja mislim, jedina zemlja na teritoriji Evrope koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Pa ako su naši ruski prijatelji zbog toga ljuti na nas, onda šta da radimo? Sve se nadam da će ovo ludilo da prođe, a plašim se da neće. Na mestu broj 2 gledamo čemu je možda ovo sve služilo. Dakle, šta je predsjednik ovolikim daktanjem hteo da zabašuri i zašto je predsjednik morao da nam prevede ono što je rekao stalni ambasador Srbije u Ujedinjenim nacijama, profesor Zeci, ako niste zaboravili, pre 15 minuta pomenuo jednu nekompetentnost koja ne važi samo za nas. Hajmo da vidimo naše to reči. Predlog broj 2. And now I give the floor to the distinguished representative of Serbia. I am obliged to point to PP13 and remind the first attack against the sovereign state on the soil of Europe after the Second World War took place not so long ago in 1999. Srbija danas na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija pridružila se osudi napada na Ukrajinu. Mi smo izneli svoje objašnjenje govoreći da to nije prvi rat i prvi sukob i prvi napad na teritoriji savremene Evrope, upravo zbog paragrafa 13 i same samog teksta rezolucije, jer prosto to nismo mogli i nismo smeli zbog istorije da prećutimo.
u tekstu se ne pominju bilo kakve sankcije. I šta bi možda moglo biti najopasnije kad dođemo dotle da je ovo stvarno već neki totalno prežvakan i ofucani utisak i kakve ima veze da li naš predstavnik u Ujedinjenim nacijama zna engleski ili ne zna engleski, pa onda i kakve veze ima da pored ovolikih problema i muka i neprospavanih noći što se zamenik gradonačelnika hvata na delu kako bukvalno korumpira ljude za 2000 evra. I sve ovo apsolutno nema nikakve veze i možemo se zadovoljimo sa odgovorom koji Vesić i preporučuje u predlogu broj 3. Daj da nazrimo sa gospodinom Vesićem. Čekaj, živjeli. Živjeli, sve najbolje. Živjeli. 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 Ništa, prijatelji. Ja sam se dogovorio. Sve smo se dogovorili. Zamolio sam grupu prijatelja da sakupimo 240.000 dinara kako bi domaćin sredio kuću. A Neđe je moj drug koji je odrastao sa njima i koji me je zamolio da im pomognemo. U posetu sam išao kao zamenik gradonačelnika Beograda, a ne kao stranački funkcioner. Dobro. Onda kad ovako sve rešite, onda možemo slobodno da odemo i na predlog broj 4. Dakle, zašto nije bitan ni Vesić, ni Drobnjak, ni ništa? Zato što je mnogo teško i nikad teže predlog broj 4. Drugi deo problema su naravno ukoliko mi budemo čuvali svoju poziciju dalje ugrožavanja ekonomskih interesa Republike Srbije kroz manjak investicije u budućnosti, odlazak investitora do mnogih drugih stvari. Naša pozicija u narednom periodu biće još teža zato što naša ekonomija je najbrže rastuća u regionu, bila najbrže rastuća u Evropi i suočit ćemo se sa nekim drugim problemima o kojima želim sada da vas obavestim. Cena nafte je prešla 112. Ono što je za nas posebno zabrinjavajuće, to je strahovita cena uglja, te što se nafte tiče, želim da vas obavestim da smo preduzeli mere, danas smo razgovarali sa predstavnicima NIS-a, jer sad tu postoji mnogo problema. Kao što znate, NIS većinski vlasnik je Gazprom, većinski vlasnici su Rusi, kako teku plaćanja, za sada to sve finansijske operacije teku normalno i nije energetski sektor pod takvim sankcijama kao svi drugi sektori u Rusiji, pa je to moguće, ali to je u ovom trenutku. Šta će biti neki drugi dan, šta će biti preko sutra, šta će biti za 3 dana, to više niko ne može da vam kaže. Da bi ljudi bili sasvim mirni i da po tom pitanju ne brinu, u ovom trenutku imamo više od 2 meseca. Što u našim energetskim rezervama, što u našim robnim rezervama, što u onome što je NIS skladištio u Srbiji. Mi imamo u uslovima svakodnevne maksimalne mirnodopske, da tako kažem, potrošnje, imamo energenata za više od 2 meseca. Nafte, gasa, uglja, mazuta i čega sve treba.
Dakle, niko u regionu i gotovo niko u Evropi nema tolike rezerve. Na računu Republike Srbije imamo, dakle, veoma smo likvidni, imamo preko 156 milijardi, ako sam ja tačno rekao, dinara, što je negde oko 1,4 milijarde evra. Dakle, apsolutnu likvidnost imamo, imamo novac, imamo zlata sve više. Ono što je važno, i kupit ćemo zlata dodatno, našeg zlata, dakle, kupit ćemo po najpovoljnijim cenama. Tražio sam od Kineza da nam daju i po nižoj ceni, 3% od najniže moguće, tako da ono što želim da vam pokažem, to je čikaška berza pšenice, pogledajte, sa 292 dolara po toni na 368 dolara po toni u samo 7 dana, 10 dana, manje od 10 dana. Količine graška koje proizvodimo nisu sasvim dovoljne, ali smo kupili ono što nam nedostaje. Dakle, uspeli smo, još čekamo, još nije u našim rukama, ja nikad ne mogu da vam kažem, džabe što smo potpisali ugovor, džabe što smo, to vam je sad neko u prahu, vam je kao nekad respirator i potpišete ugovor, nikad ih ne dobijete. Tako da čekamo, ali smo skoro sigurni da nam mleko u prahu stiže dodatne količine, velike, velike rezerve smo naručili. Treba reći jasno i glasno, predsjedniče Alalti Vera, svaka ti čast. Svaka čast kome god, svaka čast što može i ovo i da to prosto prođe isto kao nešto je moguće da iko ozbiljan obraća pažnju na to što je gle slučaja Vladimir Đukanović Đuka prošle nedelje postao advokat Dijane Hrkalović. Znači, Dijana Hrkalović je baš poželjela da je advokat bude onaj koji je najviše optuživao proteklih meseci. Pa to nema ni u filmu. Predlog broj 5. Sad kaže, brani Dijanu Hrkalović. Prvo vam nemam šta da krijem. Znači, došao je njen brat prošle nedelje. Ja sam bio isto šokiran. Našao je moj broj telefona, tražio da se sastanemo i zamolio me da li bi se ja prihvatio. Ona insistira na tom. Ljudi moji, koji bi advokat odbio takvu vrstu izazova? Ali ja moram da kažem da nikakve veze niko nije imao da mi kaže, ne znam, idi tamo kod nje. Ne, nego naprotiv. Došao je njen brat. Ja sam bio potpuno šokiran. Ona je insistirala. Meni je to bio izazov. Otišao sam, dao sam zapravo punomoć je i to je to. Da, ona. Idemo na posljednji predlog za ovu nedelju. Ovo je zanimljivo za gledanje i čini mi se da je to prošlo nezapaženo. Dakle, ovo možete primeniti i na ličan život i da vidimo kako se gube prijatelji preko noći i imate li pravo da se čudite ako vam neki čovjek koga nazivate prijateljima okrenen leđa, ako prethodno čačkate nos, na primjer, u njegovom prisustvu ili, na primjer, zevate dok on govori, predlog broj 6. Most je divan, radovi odlično napreduju. Emruvak, rekao mi je Dragan Jocić da je to možda najsolidniji i najbolje građen most u Srbiji. Burada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Uvaženi predsjedniče, cenjeni ministri i dragi gosti, veoma mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde. Srbistan büyük bir kalkınma hamlesi. Trgovinska razmena je prošle godine ostvarila rekord od 2 milijarde dolara. Radit ćemo još više da u što kraćem roku dostignemo novi cilj od 5 milijardi. Još jednom želim da se zahvalim uvaženom predsjedniku na svoj dosadašnjoj podršci. Hvala vam. Zahvaljujem vašu ekscelenciju. Zamolila bih gospodina Aleksandra Vučića, predsjednika Republike, da nam se obrati. Rekli ste da je Turska obećala Prištini ulazak u NATO. Da li to vidite kao turski nož u srpska leđa? Ministarstvo spoljnih poslova pripremilo je protestnu notu za Turkije, pošto se danas Turska ne zove više Turska, nego Turkije.
Da li ćemo ju uručiti ili ne, donit ćemo odluku večeras. Činjenicom da je Recep Tayyip Erdoğan rekao da će, ne pitajući nikoga, Turska uvek samostalno doneti odluku o prijemu Kosova u članstvo NATO. Neću da ulazim u druge stvari gde je... Ne, bolje je da štitim naše interese. Izvolite, dobro veče. E, hvala. Izvolite. Halo. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Olja, Ivan iz Trstenika. Izvolite. Glasam za predlog broj 4. Mislim, svi predlozi su vam na mestu. Prvo i gosti su vam divni, moram da ih pohvalim, posebno profesora Zeca. Sve što je rekao je 100% u pravu. Svi predlozi, ponovo kažem, su na mestu. Jedan glumac, mnogo uloga, valjda će se ovaj narod uzeti u pamet 3. aprila i da jedan put stanemo ovom Radovanu trećem, da mu stanemo i kažemo dosta više, prijatelj, vaših laži, prevara, pričanje o nečem boljem, gde džak veštačkog đubriva košta više nego ar zemlje u Srbiji, to nikad nije bilo u civilizaciji, a pričamo o grašku, o borani, o svačemu. Mislim da je ovo strašno. Dobro. To je to. Hvala. Lakonu. Hvala, prijatelj. Dobroveče. Izvolite. Rijad iz Novog Pazara. Pozdrav za vas i vaše goste. Glasam za predlog broj 1 jer sam emotivac. Dobro. Ja bih samo da parafraziram profesora Zeca. Mislim da je naš osnovni problem što mi u stvari ne znamo šta hoćemo i koje društvo želimo da gradimo. Da li u suštini mi želimo da budemo društvo liberalnog kapitalizma ili želimo da budemo neko društvo koje će da bude zasnovano na nekom socijaldemokratskom tipu kapitalizma zapadne Evrope ili ćemo da budemo neko rusko društvo. E, tu je sad osnovni problem i s tog problema se javlja sad večerašnja trivialnost da gospodin koji je produkt liberalnog kapitalizma predlaže komunističke ideje da se nekom oduzima zemlja. Ne možete na taj način, gospodine, ne možete na taj način rešavati probleme u Srbiji. Tako što ćete reći, ako ne zasadiš 2 godine, 3. godinu ćemo da ti oduzmemo zemlju. Okej, seljak može da kaže drugu stranu, okej, ja ću da zasadim treću. Samo da ovo ne vidite sad, ali da znate da gospodin Raković već dobacuje da nije to rekao, tako da ćete imati prilike da čujete i odgovor samo kad završete. Nastavite slobodno. Okej. I pretvorite to u pitanje, može, nije loše da vam odgovori. Pa može ovako, ako gospodin Draković misli da je moguće nekoga prisiliti da obrađuje zemlju... Dobro. Ako on misli da je moguće nekog prisiliti da obrađuje zemlju, sigurno se ne bi složio da nekoga prisilimo da odredi otkupnu cenu koja će biti recimo 6 meseci pre definisana. Zato što će se u tom trenutku pozivati na tržište, na stanje tržišta, na cenu koja je na tržištu, na berzi. Zato također ne možemo sad primorati nekoga da kažemo ok, moraš 3 godine da obrađuješ tu zemlju. I druga stvar, šta mi hoćemo? Naprimjer, da li ćemo da budemo zemlja koja će da prodaje trupce iz Srbije, da seče šumu i prodaje trupce, ili ćemo da budemo zemlja koja će da pravi nameštaj od tih trupaca. To je srpski najveći problem. Znači, 6 miliona, pa to je predgrađe nekog većeg grada. I mi nismo sposobni da se dogovorimo za 6 miliona, šta 6 miliona ljudi, čime hoće da se bavi i od čega hoće da živi. Znači, to je katastrofa. Hvala. Hvala. Dakle, neći. Izvolite, dobroveče. Hvala, dobroveče. Izvolite. Izvolite, tu ste. Pa, svi su predlozi izuzetno dobri. Ne samo dobri, već i jako odlični. Prosto čovek da više ne zna za čega da glasa prvo. Evo, ja bih dao za predlog 1. Sve čovek ima utisak da ovdje se dodeljuje Oskar za dobru glumu. Što bi naš Vučko sigurno osvojio prvo mesto.
Ovako kako on kuka na televiziji, ja mislim da ni Zelenski ne kuka u Ukrajini. Mm-hmm. Ispada da smo mi napadnuta država, a ne Ukrajina. Mm-hmm. U svakoj državi, kada bi neko iznao podatke o tome koliko šta država ima, on bi bio uhapšen lišen slobode pod izgovorom da je sigurno neki izdajnik ili da se bavi špijunažom i tako slično. Ovo je neviđeno, ja to nisam čuo za njih mojih 55 godina. Da državnik, predsjednik države iznosi čega sve ima u državi i za koje vreme. Pa sve i da ima i da nema, to je uvek bila državna neka tajna. Očekivao sam kad je pokazivo skladište brašna, skladište graška, skladište ne znam čega, da će na kraju da pokaže i one silne traktore i nezadovoljstvo poljoprivrednika koji sve to naprave. Ali bez te slike ostali smo i nju ne vidjeli smo. Mm-hmm. Toliko od mene, hvala. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bih glasao za, u stvari pozdravljam vas, dobri su mi ti vaši gosti i sve to su već i drugi rekli, a i vi niste loše, ne vodite baš loše ovu emisiju, ali mislim da niste baš zadovoljni kako ste izvukli od njih da kažu da li je to dobro kako se da li je to dobro što Vučić govori za, i kako to deluje na narod. Glasao bi za predlog broj 4 i tu sam ne, izgleda sam tu čuo da imamo dosta i zlata, pa me interesuje da li ćemo i zlata dobijati sad, pošto imamo dosta i zlata. Hvala vam. Hvala vama, laku noć. Izvolite, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdrav vama, pozdrav vašim gostima. Glasao bi za predlog broj 2. A glasao bih iz razloga, ja vas ne čujem. Ja ništa i ne pričam, samo izvolite. Aha. Glasao bih iz razloga što se kod nas nestroki ljudi nalaze na visokim pozicijama. I to nas, ja vas uopšte ne čujem. Ali ja ništa ne pričam, ja slušam vas. A vi slušate mene. Mm. Nestroki ljudi se nalaze na visokim pozicijama i to nas je dovelo dobre, gde smo sad. Mm-hmm. Dobro. Pa vidite, da imamo nekog stručnjaka koji bi mogao da analizira od 2014. godine na ovamo, mogli smo predvideti šta će da se desi. Kada Srbiju pozicioniramo tamo gde nam treba, da ćemo biti zaštićeni. A ne sad se nalazimo na vetrometini između dve vatre. Ne znamo hoćemo Rusima, hoćemo Evropljanima, gde ćemo. A gde biste vi? Pa ja pripadam Evropi. Dobro. Ja pripadam Evropi. Do 2012. preko 60% građanstva Srbije je bilo za Rusku uniju. Ova vlast je okrenula to i sad smo, nemamo ni 40%, koliko sam shvatio. I sad nam je teško da kažemo, predsjedniku je teško da kaže da uvede sankcije Rusima. A da smo se na vreme pozicionirali, da znamo gde hoćemo, kao i Crnogorci. Mi bismo sad se izjasnili za to i to smo i... Bilo bi nam super, kao Crnogorcima danas. Ovako imamo ovog gospodina iz predloga broj 2, koji ne zna ni da pročita ono što smo napisali. Hvala, laku noć. Da, ovo je bilo to. I sad, da, gospodin Rakoviću, jeste zapamtili sve šta vas je... Sve sam zapamtio. Ajde da krenemo prvo od ovog drugog, gde se ja apsolutno slažem, pošto sam ja u drvnoj, između ostalog u drvnoj industriji, mislim, ovo je u pravu, to je nešto neverovatno da mi danas, kada nam pola drvne industrije u Srbiji ne radi, da je zaposleno 30.000 ljudi bez ovih, da kažem, nekih pomoćnih službi, vozača i tako dalje, da vi izvozite 300, kažu prošle godine izašlo iz Srbije, 360.000 trupaca. Pa to je zločin, to je jedan aset koji Srbije treba da ima i koji treba da dobije naša prerađivačka industrija. To je suština.
a mi o njoj ne brinemo. Oni danas rade sa 30-40, možda maksimum 50% kapaciteta, a vi to onda izvezete nekom napolju. Pa ne može. Kao što ne može da izađe u ovakvim trenucima pšenica iz Srbije, kada su ovakve, normalno, te ljude treba im platiti tržničnu cenu i ono što... tako ne može da izađe ni trupac. Ne može da izađe. I mi smo to, zbog toga što se to desilo danas i u drvnoj industriji otišle su cene 50%. I to će ovaj narod da plati. Mislim, platit će kroz cenu energije za pelet i tako dalje, pošto sam ja tu. A druga stvar, možda me gospodin pogrešno shvatio. Ja sam rekao da ako vi ne brinete o zemlji, zemlja je aset. Znači, na toj zemlji pretpostavka da treba nešto da raste. Ja nisam rekao da to treba da se uzme. Rekao sam da to treba da se kupi po nekoj tržišnoj ceni. Drugo, ako nećeš ti da prerađuješ, pa da, ima danas oni koji hoće upravo ovo što smo pričali, da povećaju to svoje zemljište, iznajmimo na 20-30 godina, pa će neko drugi to obrađuje. Ali ovo je stvarno, to je po meni je zločin, da ti imaš zemlju, da bi trebalo nešto da raste, ako nećeš da gajiš pšenicu, kukuruz... Ali to je tvoja zemlja. Molim? To je moja zemlja. Pa jeste tvoja zemlja. Šta vas briga šta ću ja da radim na moje zemlji? Pa to je... Kako vi meni možete da uzmete moju zemlju i da mi kažete niste zadovoljni? Ja nisam rekao da se uzme. Ja sam vredna danas. Da se udruže. Ja sam rekao da ona mora da bude u funkciji... Ne, govorim ovo kako je govorio gledalac. Dakle, ovo je njegov nesporazum. Kako vi meni možete da odredite cenu i da... Recimo, to su rešili, tako je donet neki... Sličan zakon je donet u Hrvatskoj. Ja ne kažem da je to možda najbolje, ali to sam govorio u smislu da ta zemlja treba da se obrađuje. Mislim da je zločin da danas u Srbiji imamo 1.000.000 hektara koji se ne obrađuju. A to će biti i tekakav aset u ovim trenucima ove energetske krize. Jer doći će program, mi smo sad predložili da se... na takvom zemljištu koje nije možda prve klase, ni druge klase, ni treće klase, da se gaji energetsko bilje. Od toga može Srbija, to je srpska nafta, može da bude. I to pričat ćemo nekom drugom putu, ali je to jedan veliki aset i ljudi mogu, sadeći to, da zarade mnogo više od kukuruza i normalno u normalnim nekim cenovnim uslovima. Da vas pitam... jednu stvar koju smo preskočili. Dakle, prošle nedelje je objavljeno da u okviru ovih dramatičnih konferencija za štampu i priča o tome skočile su cene struje, skočile su ovo, ali građani ne treba da brinu, struja neće za građane, neće rasti za privredu. To ćemo vidjeti šta će da bude, ali kao nova velika vest je da je prošle nedelje imenovan novi VD direktora umesto čuvenog Grčića. Da li je to dobra vest? U kontekstu ovoga o čemu smo večeras govorili, kompetenciji i nekompetenciji, da li ovo... Ja mogu da kažem da mi je drago što sam na neki način, ajde, učestvovao u toj priči oko nekompetentnih ljudi, a zato i glasam za predlog 2-2, možete odmah da kažete, ali to je bilo upravo nešto. Drago mi je da je gospodin Tomašević postao novi direktor. Ja njega lično ne poznajem, ali kažu da je stručan, svi oni koji su oko EPS-a i tako dalje. I stvarno se nadam da će to preduzeće koje je verovatno najveći srpski aset da vode ljudi koji znaju svoj posao i koji će to dovesti u red. Danas, verovatno će taj EPS ove godine da nas košta 1.000.000.000, zato što uvozimo skupu struju, uvozimo svaki dan, uvozimo i dan danas. I nadamo se da će da dođu kompetentni ljudi koji će da srede taj sistem, da imamo dovoljno sirovina zimi kada se to najviše troši i tako dalje. I želim mu sreću. Dobro. Šta je vaš najjači utisak? Pa to je broj 2, je li tako, Ujedinjene nacije? Isto. Šta vam je tu utisak? Pa upravo to, taj način čitanja, možda, ajde da kažemo, možda je čovjek imao i neku veliku tremu, deluje ovako da je vrlo mlad. Ja sam prvi put čula za njega, to je, tad sam ga i videla. Tako da, eto, to sam u stvari videla na Twitteru, prvo neko je podelio, tako da bilo mi je
neprijatno. Ali evo, meni je to bilo zanimljivo još iz jednog ugla, kad smo čitali sad kao ko je taj čovek, mi sad slušamo da je taj čovek od 2005. godine non stop tu, državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova i ovo i ono. Znači, nije od juče, završio je fakultet u Njujorku, ima sve reference za to mesto, ali nekako, kao i za gospodina Drobnjaka, je argumentacija ta, pa ne, on je iz prošle vlasti. I onda se svi ućute, kao pa kakve ima veze ako je nekompetentan čovek kad je iz prošle vlasti, pa kakve ima veze što je Drobnjak ima 300.000 franaka na računu u Švajcarskoj banci, pošto je to položio kad je imao. Da li mi možemo da složimo sa tim da ništa nema nikakve veze i da je kraj svake teme ako se kaže to je kadar prošle vlasti? Kad dolazi kraj tim opravdanjima da je neko iz prošle vlasti i zašto nova vlast prevlači loše kadrove iz bivše vlasti? Upravo suprotno. Ja se nekako zalažem i kada me pitaju novinari za komentar ili evo večeras kad pričam kod vas, da upravo govorimo o politikama, a ne o konkretnim ljudima, partijama. Jer ja recimo za one politike koje ja pratim vidim veliki deo kontinuiteta od 2000 na ovamo. Dakle, naravno, postoje tu neke razlike, tako da ja to ne vezujem uopšte za političke partije, čak ni, mislim da ni one nemaju neku jasnu ideologiju, pa onda možda baš otuda ova pojava koju sam sad rekla. Tako da nekako ja se trudim i kada pričam da tako to analiziram, da ne gledam i onda prosto onda vidite tu neku vezu. Šta je vaš najveći utisak, profesore? Pa, od ovih koje ste vi rekli, pa mnogo je u njima emocija i nežnosti, ja teško mogu da se opredelim zaista. Zaista, nego, hajde, ću treći, pošto ja se uvek za ove koji su ostale bez bodova, ne Đodija, zaista mislim... Dajte onda i Zacu Lukasa nešto. Nije. Pa zato što se sve ova, čitava naša javna rasprava i argumentacija se svodi na sistem, da vlast odgovara, pa šta? Sve ovo što su pričali. A onda je, baš sam čuo, ja nisam gledao to na ovoj pesmi Eurovizije, pa pobedila ta pesma koja ima taj refren, pa šta, ja nisam je slušao. Nego ovo Neđodija je interesantno, pošto je to, što kažu, jedna uhodana procedura, što to pokazuje suštinu, što kažu, toga da je dalek put od podanika do građanina. To je glavni problem je ovde taj. Što ljudima se sugeriše da je biti podanik u stvari rentabilno, udobno i tako dalje. Ljudi zaziru od slobode, zaziru to je jedan prazan, brisani prostor i tako dalje. I onda kad si slobodan, ti budeš izložan lovu kao što sam ja, zec, pa dobro, zec i služi za lovu. Tako da to kako Vesić upravlja ovim i toliko je nežnosti što njemu ti da ti 2000 dinara i tako dalje. I ovdje je sistem da neko da. A u stvari, do vrha to tako ide. Ja dam 100, ja dam 200, ja dam 500, ja dam put i tako dalje. Onoga momenta mi kao građani morali bi shvatiti da niko nikome ne može nešto da da, da vlada Srbije ništa ne može da da, može od jednih da uzme, a da drugima da kad hoće, koliko hoće i šta hoće. A ovdje se stvara imaginacija u evropskom smislu da će vlada dati, neće Evropska centralna banka. I šta su dali? Dali su stopu inflacije 10%, ta ista Evropa. Pa da će Trump da da, pa je dao emito hiljade milijardi dolara koje preplavili su svet i šta nam je dao. Razumete, ništa nam nisu dali. Oni nas u stvari globalno slažu. Ne može se ništa dati, ono što nemaš, ne možeš dati. Prema tome vlada, i ovo je krah jednog modela u stvari. Mi ćemo tek vidjeti tu što smo mi ušli. Ovo je prvi rat u Evropi, svi misle da će trajati 15 dana, a ni jedan... Od stogodišnjeg, ovi su bili najkraći, ovi drugi svjetski, 4 godine. Od stogodišnji, pa sedmogodišnji, pa tako dalje. I Evropa ulazi, to srce naše civilizacije ulazi u nešto.
Je, lako je povesti rat. Rat se čak može dobiti, ali ne može se mir uspostaviti. I ta Amerika je dobila sve ratove, ali nigde nije dobila mir. Ni u Bagdadu, ni u Afganistanu, ni u Libanu, ni u Siriji. I mi, nažalost, ja se toga bojim, ne ti nestašca brašna i tako dalje. To je sporedna pojava. To je, nažalost, svet je ušao u jednu stvar koja je nedomišljena. I nije džabe, zaista ja, prosto su ovdje sporili, ja sam frankofil bio na neki način, kad je De Gaulle rekao, Evropa je od Lisabona do Urala. A ovdje se gura jedna mreža, jedna gvozdena zavesa, 1000 km tamo ovamo. A mi smo, izgleda, baš držimo sad mrežu, mi smo tu. Ono, gdje teniseri, ovi pa kao loptica, kako god ode, ona će nas udariti. Samo da ne odemo s one. Ali moram da vas pitam pred kraj, dakle to smo pomenuli u nekom trenutku, evo, ostalo je još 3 emisije do izbora. Dakle, niko nije mogao da pretpostavi da ćemo evo već drugu emisiju da pričamo o nekim sasvim drugim temama. I zamišljali smo da će pred izbore ovdje da budu velike debate oko izbornih programa, kandidata i tako dalje. Prosto je, stvarnost je to pojela. Jedino ko to uzima za sebe po svoj prilici predsjednik aktuelni, odlazeći i dolazeći. Ja vas sad pitam pred kraj. Dakle, rekli ste nedavno da biste bili skloni tome da zakonski uvedete obavezu glasanja. Stojite iza toga? Pa ja sam samo rekao da to postoji kao opcija u čitavom nizu zemalja. Ja sam rekao jednu stvar, malo sam drugačije to rekao. Ljudima nije jasno da je ono što je za hrišćane krštenje, ono je za građane izlazak na izbore. Ja sam u tom smislu to rekao. Pa i možda te nekad privedu te krštenju, djeca plaču, ali ovi i vode tamo. Tajno od roditelja. A šalu na stranu, ljudi ne shvataju. Prvo se ne shvatao blagoslovenost građanskog društva, uopšte, građanskog pristupa. Ljudi, mislim, zatajilo je mnogo to šta. Ja mislim da je naš problem mnogo dalje, ali ja sam preopširan i nejasan kad počnem da pričam. Eli, evo smo sad pred kraj, pa ću vam ponoviti ovo pitanje. Dakle, rekli ste i u tom kontekstu ili u drugom, ali ste se založili za to da čovjek mora da glasa. Možda se čak treba privesti na glasanje, zato što ja pokušavam ljudima da objasnim da i ne glasanje je glasanje. Ali onda što da glasaju? Pa ne, ali obično je to kad ovi neću da glasam. Ti najčešće glasaš, najčešće dobija onaj protiv koga si ti. Ti imaš neku drugu opciju pa koje nemaš izgledljosti i tako dalje, tako dalje. Ne prosto, pa ne kažem ja da sam u pravu. Ali Jelena kaže da vi niste u pravu. Ja mislim da je i to određen stav. Dakle, ti ljudi koji ne izlaze na glasanje, ne verujem ja da oni nisu informisani, da oni ne znaju šta se dešava oko nas, nego da prosto možda misle da njihov glas ne može da promeni ništa. I to i nije baš toliko daleko od istine. Dakle, da mi sada verujemo da naš glas nešto. Konačno imate ljude koji su, to je sad već i odomaćeno u toj političkoj teoriji, posebno u američkoj, gde imate recimo vrlo uticajne, dakle, gde tvrde politikolozi da jedan, ne važi to da samo ako čovjek ima neki ljudi prosto koji su uticajni, koji mogu da lobiraju, oni kroz lobiranje potpuno nelegalna aktivnost. Jelena, sad sedimo ovde i imamo izbore za 3 nedelje. Ali to može i ovde. Pa to vas pitam, da li vi danas kažete da je vaš... Čekajte, pošto ćemo krenuti sad jednu školsku raspravu. Ja nije ovo školska rasprava. Ja vas samo pitam. Nije to školska, to je iz podataka. Može čovjek, zašto je zakonodavac rekao za izbor za šefa države da mora izaći 50%? Znači, imaš neke regule. Smatram da je to onda legitim. Nije, a mi smo sada, sada izađu trojica. Da trojica izađu, dva su za Peru, a jedan je za Miku, ko dobija? Ti si ukinuo cenzuse
u jednoj penetraciji društva kroz medije i tako dalje, gdje ti manipulišeš totalno sa time. I ko kaže da se teorija izbora u Americi čak desi? Ne desi se. Ne, ali uopšte ni ne pričamo, to je potpuno suprotno. Ne, ja mislim, nisam ja ni rekao, nego ona me pita, ja nisam to tako direktno ni rekao. ja pristajem da budem kriva. Ne, pa ti provokativno, ne. Ja sam rekao te tri stvari, da je to čin krštenja, čin uvođenja u građansko društvo. I ja ako išta mogu doprinosim, ja mislim da ljudi trebaju da izađu. I kad ne izađu, oni su izašli. Eto, to je bila moja poruka, ne da se zakonom privode tamo. Ali vi, Olja, vi ja prosto... Ja bukvalno citiram. I svako ko želi NIN, intervju NIN-u... Nisam to rekao. Da, jeste rekli. Evo, ja pozivam sve pogledajte intervju NIN-u. Pogledajte NIN-u, može jako lako da se nađe. Rekao sam tri stvari, ali to nisam rekao da treba privoditi po ulicama da glasaju. Da. Ali možda tako baš rekao. Da, tako, da. Da ćemo naći. Naći ćemo. Da, da. Istina ovoga što sam ja htjela da skratim samo, dakle, ljudi koji su uticajni, koji imaju resurse, koji imaju novac, uticaj, veze, konekcije, će da menjaju zakone, uredbe, kako njima odgovara, tako da mali čovek koji je, znate, nikoga ne predstavlja. Ja vas to pitam, evo, to je moje pitanje za vas, da li vi to tri nedelje pred izbore u Srbiji verujete da vaš glas zapravo ne znači ništa? Pa da mali čovjek ne znači ništa. Ne, ja glasam, ja izlazim, ali ja imam i platformu da govorim, da dođem, da iskažem svoje mišljenje, okay. Ali no, ja spadam u mali procenat ljudi. Ovi drugi, njihov glas se nigde ne čuje, njih niko ne zastupa, oni imaju probleme koje ne prepoznaju političke partije. Tako da niko se njima ne obraća. Zašto bi oni onda izašli? Da li vi imate druge izborne sisteme, američki sistem, imaš kongres? Ja mogu da kažem da ima i pitanja koje mene zanimaju, o koje nijedna partija se time ne bavi. Ali znate, to je sad neka adresira svakako. Ma ne, ovdje je problem što se ne glasa za ljude, glasa se za partije. Ovdje ti ne možeš, ti ne znaš za koga glasaš. Mi svi glasamo za Vučića ili protiv Vučića. Ili za Miloševića ili protiv Miloševića. Vi ne znaš ko je tvoj poslanik, ti se onda iznenadiš da što ti uvedi nacijama ovaj, što ste ga malo pre vi nagrađivali vodovanje. Onda se iznenadiš, znači moraš imati ko sedi u parlamentu, ko je ta Pera Perić. Toga ovdje nema. Za jedne se glasa, a oni uopšte ne sede. Oni samo namamljuju ljude da glasaju za to. Evo ga, NIN. Evo, šta piše? Ajde, mi ne znamo šta je većina, šta je manjina. Šta je manjina. Ja mislim da bi trebalo zakonom, to ste vi taj koji govori, ja mislim da bi trebalo zakonom čak obavezati ljude da glasaju. Dobro, jer to... Ljudi ne shvataju da je to ogromna jedna stvar i svi se naknadno nešto žale itd. Pa neko kaže ne glasam, nemam za koga, možeš na kraju da glasaš za manje zlo. Dobro, tako. Oprostite. Kako si... Ali vi sad osjećate, gospodine Dragoviću, vi tačno osjećate da ovaj ceo razgovor ide ka vama. Dakle, vi ste čovek koji je do pre, pa možda mesec dana, ste govorili i čak i u razgovoru na portalu Zec, ste govorili o tome da vas politika više uopšte ne interesuje, da ste se razočarani, da nemate nameru nikako više da imate s njima posla i evo vas preključe u vestima, dakle, kao čovek koga Ponoš sa ponosom objavljuje javnosti da ste savjetnik. Ponoš govori, ne govori gospodin. Ne, sa ponosom. Sa ponosom, da. Čast mi i ponos da objavim da je u mom savjetničkom timu i gospodin Draković. E, sad ću to da vam objasnim i veoma lako. Znači, ja ostajem dosledan tome da mene politika ne interesuje. Bilo šta da se desi na izborima, ja nikada neću ući ni u jednu vladu, niti biti ministar ičega i tako dalje. Moja je želja. I drago mi je što je gospodin Ponoš to prepoznao, da se odjednom, odnosno napokon, ti naši uspešni ljudi nešto pitaju. I on, svaka mu čas, nije imao taj strah. Mi imamo strah od poslovnih, uspešnih poslovnih ljudi, od revolucija na ovamo. Čak ni Milošević nije imao taj strah. On je... Doduše, iz nekog svog okruženja izabrao neke ljude, pa su oni vodili tu zemlju. A to su bili poslovni ljudi i oni su čak u jednom trenutku omogućili da deo privrede normalno funkcioniše
u ovakvim uslovima, ukrajinskim, ratu i svemu i tako dalje. Znači, ja sam to prihvatio i hoću da budem, da savetujem i još jednom ponavljam, uopšte me politika ne interesuje, ali mislim da sa uspešnim poslovnim ljudima mi danas ne bi bili u ovoj situaciji. Znate koji su resursi Srbije? Ovo sve je, to ja mislim da to treba jednu emisiju da skupimo 4-5 uspešnih privrednika. Znate gde može Srbija da bude? Ona može da bude negde između Hrvatske i Slovenije, po, da kažem, i to relativno brzo, za 4-5 godina. A to mi nećemo dostići. Dogod imamo ovu korupciju, dogod imamo ovakav način poslovanja, mi smo naše resurse ili smo ih stavili u ruke nesposobnih ljudi, ili sa tim, ili su ti resursi u rukama stranaca. I mi od toga nemamo ništa. I još se jednu stvar što dugujem mojim kolegama iz poslovnog sveta, znači ne ponovilo se više, a to smo čuli pre neki dan od Tadića i Obradovića, da napadaju poslovne ljude. Kraj tome, slušajte, mi dok se ne okrenemo uspešnim poslovnim ljudima, ova zemlja će da bude u ovakvoj situaciji u kojoj je danas. Ja vam to kažem. A ja bih voljela da ovo što vi govorite, da se okupe uspešni poslovni ljudi i da dođu u ovu emisiju ili u bilo koju emisiju na ovim televizijama. Baš da vidim, to bi ja voljela da vidim, da se uspešni poslovni ljudi ne plaše da dođu ovde, jer kad dođu ovde su se zamerili aktualnom predsjedniku. Ja bih voljela da su poslovni ljudi hrabriji, pa bi onda isto tako bilo drugačije. Možete. Znači, ima tih ljudi. Ja, znači, kad sam bio u politici, ja sam posle 4 meseca to što sam bio u DSS-u izašao upravo zbog toga što sam kritikovao ono što su radili. Mislim, razne afere od češkog duga, od sirijske nafte i tako dalje. Ja sam morao da izađem iz toga, jel ja to... I kritikovat ću svaku vlast. Mislim, u delu u kome mislim da to ne funkcioniše kako treba. E, hvala. Hvala vam. Najveći utisak, šta je rekao Twitter, je rekao jedan, jel? Ljudi sa Twittera su rekli broj jedan, a ja se sad smijem zato što smo opet došli u poziciju da će snimatelj morati da odluči isti broj glasova, imaju jedan i dva. Jedan, ok. Jedan je pobedio, mama mija. Hvala vam što ste bili večeras, hvala vam što ste nas gledali. I ako se sad setimo šta je bilo na početku, dakle, budite mirni i spokojni, makar oko tih stvari, to ne jurite u samoposluge, ne jurite u menjačnice, ne jurite u banke, a ako slušate profesora Zeca ili makar kako ga ja interpretiram, pojurite 3. aprila na izbore. Hvala, laku noć. Ono što mogu da kažem, to je da su pritisci zaista ogromni na našu zemlju i bit će to mnogo teško izdržati. Mnogo teško, pitanje i kako i šta i... Ja sam noćas imao do kasno razgovore sa predstavnicima više zemalja, danas ceo dan. Verujte mi, ja ne bi bio na Vučićevom mestu sad. Ne bi niko bio. Nema tih para. To kako je njemu, to je nešto najstrašnije. Mislim da ni jedna zemlja... On je rekao da je za 3 dana ostario 10 godina. Jeste, ja moram da priznam, pošto smo imali prilike i viđamo ga svaki dan. Iskreno sam zabrinut i za njega lično, i za njegovo zdravlje, i za sve. Nikada teže i svakako u najlošijem raspoloženju u poslednjih 10 godina se obraćam ljudima. Jutro su 6:38 sam završio razgovore koje smo imali sa evropskim i svetskim zvaničnicima i zbog različitih vremenskih zona, naravno.
Moramo da razumemo da i predsednik Vučić i ljudi, drugi ljudi iz vrha države imaju najviše informacije i da najbolje znaju kako nam se preti, a ja znam ponešto. To su strašne stvari. Predsednika Vučića su preksinoć držali do 6 sati 38. Planiraju da na osnovu člana 6 povelje Ujedinjenih nacija u narednim nedeljama povedu raspravu o izbacivanju Rusije iz Ujedinjenih nacija. Status kandidata mi niko nije pomenuo, kao ni Kosovo. Imao sam veoma dobar razgovor i izuzetno ljubazno bila Ursula von der Leyen, da budem iskren. Ona je govorila o evropskoj budućnosti Srbije. Ursula je jedna veoma pristojna žena i ona to inače ne bi radila. A neki drugi rade. Neki drugi pominju svakojaka čuda. I hvala, ako ništa drugo, hvala ljudima, nekim dovoljno mudrim ljudima sa Zapada i Ursuli von der Leyen i još nekima koji hoće da saslušaju naše argumente, ako ništa drugo. Hvala im, ako ništa drugo. Mnogo je hvala što imala strpljenja da me sluša i da me sluša i da me sluša. Sve svoje muke i sve naše muke čini mi se da sam izgovorio. Ne znam koliko nam je to pomoglo, a sam bar dušu spasao. Što se tiče Ruske federacije, danas je Srbija, ja mislim, jedina zemlja na teritoriji Evrope koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Pa ako su naši ruski prijatelji zbog toga ljuti na nas, onda šta da radim? Sve se nadam da će ovo ludilo da prođe, a plašim se da neće.